Ako ima pitanja iz publike, a ja imam nekoliko pitanja. Čim završimo? Hvala vam za predstavljanje vaših sistema za zaštitu od DDoS napada. I ono što mene interesuje, vi ste govorili o vrstama napada tokom prezentacije. Međutim, ovde kod nas vlada neko uverenje da nismo napadani, da naši sistemi u Srbiji nisu napadani, pa ako možete da nam kažete koliko je to zaista tačno i kakva su vaše iskustva u tom pitanju. Ko će prvi? Kao što sam rekao, prošle godine delovalo da tih napada ima sve manje i manje. Međutim, ove godine puno naših korisnika je bilo pod napadom. I da taj trend negde raste. Tako da, ako je bilo pitanje da li ima napada u Srbiji i da li su oni česti, jesu. Jesu, i to pre svega na content providere, često su banke pod napadima, državna uprava, ministarstva, to su negde najinteresantniji objekti za napad, bar iz perspektive onoga što mi vidimo. Za one koje ne štitimo, moguće da ima još napada koji su možda manje kapaciteta i prođu neopaženo, tako da ovaj spisak je sigurno i duži nego što sam ja naveo. Da, otprilike to je bilo pitanje i ajde da dopunim pitanje, ali delimično ste odgovorili, pošto imate korisnike koje štitite i čije napade jasno vidite, i tip napada i njegovu snagu, ali recimo na ukupan broj korisnika, koliko procenata njih je napadano? Mislim da je taj procenat relativno mali, ako bi pogledali sve korisnike odjednom. Ako bi ih gledali po kategorijama, baš kao što sam rekao, content provideri, veliki procenat. Banke, dobar procenat. Tako da, ali ako govorimo o svim korisnicima, to su procenti. Dakle, nema toliko velikog broja kako bi možda pomislili, ali je specifične kategorije su prilično rizične. Pretpostavljam da su iskustva Telekoma i SBB-a slične. Pa jeste, dosta je slično. Ja bih dodala još samo ovde medije, kao isto česte mete napada. Baš sam skoro spremala podatke iz naše mreže da popunim Arborov godišnji upitnik. U odnosu na prošlu godinu primetili smo porast. Od onoga, da kažem, što pratimo i što štitimo, beležimo preko 20 DDoS napada dnevno, sigurno. Šta sam još htela da kažem na tu temu? Da, mi inače imamo sistem implementiran od 2011. godine i od tada do danas i nije bilo tako strašno, ali čini mi se da u posljednje dve godine je sve više i više napada, imamo sve više i više korisnika, nam se javlja baš u trenutku kada im je onemogućeno poslovanje, da se ta zaštita pusti odmah pa kako god, jer im je jako bitno i onda kasnije postanu naši korisnici, da kažem, što se tiče DDoS zaštite. I ono što sam primetila jeste da možda više nemamo toliko tih volumetrijskih napada koliko se povećava broj na aplikativnom nivou ili ovih TCP SYN flood napada ili napada koji zahtevaju našu intervenciju na određeni način. Pa ja moram priznati da sam bio neprijatno iznenađen zapravo količinom napada koji su svakodnevno prisutne. Mi nismo imali mogućnost zapravo da na tako transparentan način vidimo šta se dešava po tom pitanju dok nismo implementirali Arbor. I sad imamo, recimo ja čim dođem ujutru na posao, jedna od stvari koju prvo otvorim jeste stranica sa ongoing alarmima na Arboru i moram da priznam da retko koji trenutak u toku dana postoji da ne postoji nekakav podignut alarm. Uglavnom su to napadi niskog intenziteta, da se razumemo. Znači, nije to ništa dramatično, ali su oni očigledno sve prisutni. I to je ono što zapravo govori da ovakav nekakav vid zaštite zapravo jeste
poprilično potreban. Na stranu, dakle, ti veliki napadi koji mogu da se primete i bez ovakvog jednog sistema, znači vi ste svesni da vam se nešto dešava u mreži kada, recimo, neki veliki volumetrijski napad se desi, ali za te neke aplikativne napade ili protokolarne koji su, kažem, niski po intenzitetu, vi realno, dok se ne desi problem, niste ni svesni da oni postoje. Znači, možda postoje, ali on u tom trenutku ne prave problem, ali definitivno uz ovakav nekakav alat koji mi u ovom trenutku imamo, to su stvari koje su mene baš zapanjile. Znači, slobodno mogu da kažem da praktično ne postoji trenutak u toku dana da vi nemate nekakav alarm aktivan po tom pitanju. Hvala, tako sam i pretpostavljao, gledajući na sopstvenu sistemu, i mi smo pod napadom 24 sata, tako da, naravno, oni su niskog intenziteta. Ono što me interesuje, to je koliko su vaši sisteme automatizovani za detekciju i za pronalaženje, morat ću da upotrebim englesku reč, jer ne mogu se setim srpske, paterna napada i za njegovo sprečavanje. Znači, da li postoji automatika za to? Mi generalno, što se tiče SBB-a, Arbor je tako podešen da mi, pošteno govoreći, ništa ručno ne radimo. Dakle, sve sistem radi sam po već predefinisanim, da kažemo, nekim paternima saobraćaja koji tu mogu da se jave. Ono što eventualno ponekad radimo, to je pomeranje tih pragova same detekcije. Ali gledano, što se tiče samog sistema kao sistema, kod nas to radi full automatizovano. Dakle, za sada smo imali vrlo retki slučaj nekih false pozitiva kad je u pitanju mitigacija, da je recimo, ili nekog, ne daj Bože, black hole, nekakvog legitimnog saobraćaja i tome slično. Postoji na sistemu mogućnost da se generišu fingerprinti, da tako kažem, ali samo do četvrtog nivoa osim modela. Znači, IP adrese, portovi, ili ako su IP adrese nepoznate, onda po portovima. Tako da, ne znam da li je to odgovor na pitanje. To je... Na aplikativnom nivou ne može ništa da se uradi, znači iznad četvrtog nivoa može, ne funkcionira. Može na aplikativnom nivou, ali samo kada se pokrene već mitigacija. Arbor ima svoju bazu, zove se Atlas Intelligence Feed i oni tu imaju bazu botneta i nešto od malvera, nisam sigurna šta sve, i moguće je pokrenuti, da kažem, ručno, kada neko primeti da ima problem na sistemu, moguće je pokrenuti ručnu mitigaciju i uključiti taj Atlas Intelligence Feed da prepoznaje probleme koji se dešavaju i da ih čisti. Dobro, hvala. Ja bih se zapravo složio, upravo paterni su negdje najinteresantniji kako govorimo o aplikativnim napadima, i ova auto-pat rješenja, ta telco grade rješenja se baziraju na auto-pat rješenjima, auto-band mitigacijom, i u tom smislu ti paterni su relativno siromašni, da kažem, oni se odnose na neke limite, thresholde, na neke standardne behavior analitiku, tako da i ono što je, ja mislim, pretpostavljam isto i kod Arbora i kod Radware i kod drugih proizvođača DDoS protection opreme, jeste da se paterni i ta osnovna podešavanja jesu automatska. Sve nešto što je naprednije može se raditi i ručno, i to pre svega u dosluhu sa korisnikom koji najbolje poznaje svoju mrežu, zna šta će raditi u nekom trenutku, očekuje neki brst. I ono što isto što je bitno da pomenem, za bilo kakvu detekciju neophodno je vreme, i ne znam koliko smo svesni da u zadnjih godinu do dve se promenila i ta vrsta paterna u napadima. Najčešći napadi su brst napadi koji traju ispod jednog minuta i ne više od 5 gigabita u sekundi. I većina auto-pat rješenja ne može da se izbori sa tim problemom, baš zbog činjenice što su oni kraći od detekcijnog time frame-a, tako da se sad prilično o tome vodi računa i razvijaju alati koji treba da omoguće da se detektuju i ti brz napadi koji nisu bili specifični do pre koju godinu. A jel možete nam kažete kakve posljedice takvi kratkotrajni napadi prouzrokuju na sistemima korisnika?
Oni svakako nisu ozbiljni kao što su oni veliki i dugotrajni, ali mogu da naprave prekid do tih minut ili dva, u zavisnosti od aplikacije, u zavisnosti od korisnika, nekome to može biti ozbiljna šteta, nekome i ne baš tako. Tako da, u zavisnosti od korisnika, ali svaki napad ima neku štetu koju napravi, ovaj deluje da ima manju, ali je teže uočljiv i teže se mitiguje. Još jedno pitanje vezano za brz napade, jer se oni ponavljaju u kratkim vremenskim intervalima jedan za drugim ili se desi pa onda je velika pauza? Liče na one standardne, ali se dešavaju samo u kraćem intervalu i sa manjim volumom, tako da, ali se na način ponašaju kao i na standardnom tipu, tako da nemamo taj problem, bar do sada ga nismo imali, da uočimo veliki broj tih brst napada koji idu jedni za drugim. To bi bilo svakako opasno. Dobro, i pomenuli ste da su najčešći synflood napadi u poslednje vreme. Kako su posledice kod korisnika? Imate tu informaciju? Sam sync napad prvo ugrožava server na koga je upućen, a sync ACK kao Nisam pitao teorijski posljedice, nego šta se zaista dešava kod korisnika, jel dolazi do prekida komunikacije, jer jedna od stvari koje synflood napadi izazivaju, to je Nataša, mislim, pomenula već, trošenje resursa mrežnih uređaja i onda jednostavno dolazi do prekida komunikacije. Kao jedan od protokola napada, on upravo to, istroši mrežne resurse. Firewall prvi reaguje na takav napad, load balancer, tako da tu se dešava prekid servisa i ozbiljne su posledice. Dobro, je li ima pitanja iz publike? Izvolite. Zdravo, pitanje je da li pratite te napade koje potiču sa vaše mreže? I ako da, kako ili kako rešavate, ako ne, zašto ne? Mi ne pratimo tu vrstu napada, baš zbog toga što za bilo koji objekat potrebno je ono odredište. Dakle, šta štitite i od koga? Od koga je zapravo ono any, a šta morate da znate, da li je to subnet, protokol, šta god. Tako da, u tom smislu nije moguće ni pratiti kakvi napade odlaze od nas ka svetu. Nažalost, najčešće se shvatimo da smo imali amplifikaciju napad iznutra ka spolja tek kada dobijemo notifikaciju od nekog content providera, da li smo blacklistovani ili slično, da je neki naš subnet stavljen na listu koja nije onomogućen pristup i slično. Sa rješenjem koje mi imamo, mi ne pratimo tu vrstu napada. Moguće da kolege... Pa mi smo pratili jedno vreme, ali smo došli do zaključka da je mnogo bolje da uradimo šta je do nas, da sprečimo da do tih napada iz unutrašnjosti mreže dođe. Naprimjer, implementiran je RPF check ka ADSL korisnicima, tako da oni ne mogu da učestvuju u reflection amplification napadima, tako da se time značajno smanjuje, da kažem, deo problema. Ali isto kao i kolega, ne pratimo da li je neki server učestvovao u amplification napadima u IPMPLS mreži, a ne mogu da kažem u ime kolega koji održavaju data center da li oni prate. Tako da, eto, to je to. Također ni mi, dakle, ne pratimo tu vrstu saobraćaja, naravno u slučaju da postoji nekakva pritužba, takav slučaj određene službe istraže, vide odakle napad potekao i problemi se, što se kaže, ono instant rešavaju. Bez obzira da li je u pitanju nekakav korisnik na kablu, optički korisnik, ili da je u pitanju neki server sa iz naše infrastrukture. Zoran, imam jedno više pravno nego tehničko pitanje. Postoje tumačenja da korisnik samim činom kupovine DDoS usluge pristaje da radite inspekciju sadržaja komunikacije i time mu praktično narušavate privatnost. Da li potpisujete posebne ugovore koji predviđaju saglasnost korisnika ili je to, da kažem, deo standardnog ugovora? Pošteno da kažem, kratko i jasno, nemam pojma. Znači, to bi molio, ne znam, Srđan, da li ima odgovor na to pitanje.
Što se tiče tog pravnog dela, ali meni to nije poznato zaista. Također, ja sam iz tehnike, radim šta mi se kaže, tako da ne znam stvarno. Također iz tehnike, ali verujem da se standardni ugovor podrazumevaju tu vrstu zaštite. Ne mogu da zamislim da je to drugačije. Kod ovog tipa DDoS zaštite mi zapravo ne imamo, čak i ako bi hteli da pokušamo da nađemo kakav to problem možda postoji, nemamo taj izazov baš zbog toga što ne radimo aplikativnu zaštitu. Mi ne čitamo sadržaj komunikacije, on se bazira pre svega na NetFlow statistici, dakle o tome izvor odredište, port i eventualno anomalije u ponašanju istog. Tako da tu nema podatka korisničkog, nema izazova sa korisničkim podacima kao takvim i zaštitu. Tako da sumnjam da to može biti izazov, ali ponovo kolege iz prodaje, iz pravne službe mogu da daju pravi odgovor. Hvala vam. Boris. Pitanje za kolegu iz SBB-a. Vaši korisnici koji su na Bakru ili optici, biznis korisnici, dakle, sa statičkim IP adresama, da li su oni zaštićeni vašim sistemom? Ovako, da ih razdvojimo, da kažemo na dve grupe. Postoje korisnici koji plaćaju servis, oni su zaštićeni, dakle imaju svoje posebne managed objekte i prema tipu usluge koja je definisana unapred se štite. Dakle, oni su definitivno pod zaštitom, za njih se čisti saobraćaj, ta granica čišćenja je u njihovom slučaju 5 giga. Nakon 5 giga radimo automatski black calling, destinacijne IP adrese, a za sve ostale korisnike koji su da li IP transitni korisnici, da li korisnici na kablu, preko doksi sistema itd. Radimo isključivo black calling, znači i to per host. I mislim, slagaću vas, mislim da je gornja granica postavljena na da li 600 ili 800 megabita po IP adresi, možda čak i 1 giga, nisam sad siguran u ovom trenutku. Ali su i oni definitivno zaštićeni u tom smislu da ukoliko krene zaista nekakav ozbiljan napad na njih, ok, jedna IP adresa će biti black holovana, ali će servis da funkcioniše za sve ostalo što je u mreži. Dobro, hvala. Pitam zato što sam bio pod napadom pre nekih 7 dana, tako da i napad je trajao oko 7 dana. Baš prvo običan DOS, pa onda distributed DOS, pa uglavnom na mail server su išli. I odnosno, prolazio je do vas napad sve vrijeme? Prolazio je do mene, da, pa sam morao na mom firewallu neke sitne modifikacije da napravim, ali firewall je to uspešno rešio. I što, razmenit ćemo kontakte pa ćemo vidjeti o čemu se radi. Mislim, svakako ne bi trebalo to da bude normalno ponašanje sistema. Ok, baš zato i pitam, pa da li su i krajnji korisnici zaštićeni. Okay, hvala. Imamo još jedno pitanje. Vlane Kačević, poštovanje, hvala vam za divne prezentacije i hvala što nas štitite od ovakvih napada. Interesuje me za sva tri provajdera, ako možete da mi odgovorite na ova pitanja, da li ikako možete da uočite odakle su napadači, iz kojih zemalja, znači da li je od naše zemlje ili iz naše zemlje ili sa strane. Drugo, da li ste uočili otprilike neko vreme kada se to dešava, da li je to petak posle radnog vremena, da li su to fudbalske utakmice, izbori ili tako nešto. I treća stvar, šta radite kada odbranite korisnika? Znači, da li ikome prijavljujete incident? Da li prijavljujete NCERT-u, MUP-u ili ne radite ništa po tom pitanju? Hvala puno. Pa, evo, ukratko, ogromna većina takvih napada koji se dese zapravo dolaze sa velikog broja IP adresa i tu vi možete skinete raw listu tih adresa gdje ćete zapraviti sve što je sistem zabeležio, ali nama lično takav podatak malo znači. Eventualno na nekakav upit korisnika, imali smo skoro situaciju u Bosni gde nekog dilera automobila su išli jezivi napadi i to danima za redom, znači zaista ozbiljni napadi u smislu volumetrijskih napada i konkretno tamo policija pokrenula postupak na osnovu njihove prijave i mi smo baš sa skoro kolegama u našem operteru u Bosni dostavili podatke sa Arbora vezano za source adrese za taj napad. Postoji mogućnost da se vidi, znači za svaki od tih alarma koji se pojavio, odnosno napada, da kažemo, možete da vidite recimo nekakvu listu
zemalja po nekim procentima, dakle, odakle je najviše tog saobraćaja dolazilo. Ali imajući u vidu da su to distribuirani napadi, teško i ta informacija neko može da pomogne. Šta je bilo posljednje pitanje? Da li se prijavljuje? Mi ne prijavljamo to nikom. Znači, na upit od strane korisnika svakako smo u stanju da dostavimo informaciju koja je tražena, da li od korisnika, da li od policije, već organa koji se bavi istragom takvog incidenta. Htela bih da dodam samo da ovo što ste pitali za vreme, pa ne biraju u suštini kada će da se dese. Velika većina napada se dešava u toku noći, recimo posle 10 uveče, pa negde do 7-8 ujutru. Ali kada se dese neki, ajde da kažem, međunarodni incidenti, tada stvarno vidimo svašta. Pogotovo posle čuvene fudbalske utakmice gde je neko sa dronom razvio zastavu Velike Albanije, svi znate verovatno o čemu pričam. U narednih nedelju dana to je... Zabeležili smo jako veliki broj DDoS napada koji su išle na albanske provajdere i od albanskih kanala. I to je trajalo otprilike nedelju dana i onda se sve smirilo i nikom ništa. A što se tiče ovoga isto što je kolega rekao, i mi isto na zahtev korisnika generišemo spisak adresa koje su učestvovali u DDoS napadima u CSV-u. I dostavljamo onda korisniku na zahtev. Krenemo od poslednjeg. Što se tiče nekog pravila, nismo primetili sada da ima više napada petkom ili vikendom. Te kampanje su onako česte, ako imamo 100 ili 200 napada dnevno, i to svakodnevno, ta vrsta statistike bi možda mogla da se napravi, ali bar mi to sada nismo radili, da li imamo neke pikove u nekim terminima. Što se tiče CERT-a, to je bilo pitanje za prijavu napada, mi praktično generišemo izveštaje o broju napada i o tipu napada i takve izveštaje šaljamo korisniku. Zavisno od paketa, mislim da je to ili jedno mesečno ili po napadu, to kolege iz prodaje bolje znaju. Tako da, pretpostavljeno, u tom slučaju bi korisnik bio taj koji bi prijavio da li policiji ili nekom trećem tu vrstu incidenta, jer će imati sve podatke kod sebe, kada se desilo i koji je tip napada i slično. Izvor, odnosno izvorišne adrese, svakako ne možemo da nađemo, ono su mnogobrojne, upravo to je problem DDoS-a, samim tim ni lokacijski ne možemo da odredimo da je to Evropa, Azija, obično je napad dolazi sa stanica iz Evrope, iz Azije, iz Afrike, zavisno koji je maliciozni softver i gde je instaliran. Tako da, eto, to bi bio odgovor na prvo pitanje. Nadam se da smo odgovorili. Da li korisnicima dajete neki portal ili API kuda oni mogu da povuku sami te logove CSV-ove ili im dostavljate ručno, mailom ili kako god drugačije? Trenutno radimo ručno. To radimo eksport iz sistema za nadzor. Ono što jeste kod hibrida, mogu da kažem problematično, je činjenica da imate dva potpuno odvojena skrabin centra, onaj lokalni i onaj udaljeni. Ta vrsta optimizacije nije, bar u ovom trenutku, nije još moguće. Interni portal postoji za potrebe korisnika, ali mi ga do danas još uvek nismo oglasili i korisnik isključivo mi kao, odnosno kolega i administratori, i odatle dobijemo izveštaje za korisnika koje šaljamo, mislim da stižu uz račun, a to je pretpostavljen standard. Kod nas postoji portal za korisnike u veleprodaji, znači za naše podprovajdere i za specijalne korisnike, tako kažem. Nemamo tu opciju što se tiče portala, ali se za korisnike koji kupuju servis jednom nedeljno generiše izveštaj ponedeljkom 8, ujutro mislim ide PDF sa onim stvarima koje sam naveo tamo na slajdu, dakle, grafikom saobraćaja za proteklu nedelju, alarmi koji su se podigli u tom periodu i mitigacije koje su se desile. Recimo, da. Ali svakako, na bilo kakav upit, možemo damo full informaciju, znači šta se desilo,
koji tip napada, mada oni to sve uglavnom i vide sve u tim izveštajima, tako da baš ako ih detalji zanimaju, to možemo na upit da dostavimo. Dobro, hvala vam. Ako nema više pitanja, hvala na prezentacijama, hvala na lepim odgovorima.